mi smo imali krajem prošle godine zahtev svih mesnih zajednica, između ostalog i iz sela Osmokovo. U pitanju je, kao što ste čuli, ovaj put pored groblja ili do groblja, nekih 300 metara, koji je zaista u lošem stanju, u nagibu i veoma težak prevoz pokojnika i uopšte kretanje tom deonicom. I taj program je ubačen u program, naš program održavanja nekategorisanih puteva, usvojen na gradskoj skupštini i ovih dana smo krenuli sa realizacijom tog programa. Do sada smo iz tog programa, samo da kažem, uradili slične deonice u selima Veliki Suvodol, Mali Jovanovac, jedan krak u selu Gnjilan. Ovih dana se radi put od izvorišta Kavak prema selu Držanje, taj alternativni put, i trebalo bi naredne nedelje da krenemo, dakle, ovaj put u selu Osmokovo. Sada smo upravo zbog toga obišli ovu deonicu da vidimo tačno o čemu se radi, kakva je mehanizacija potrebna. U principu, znači, bit će rad buldožera malo na proširenju tog puta koliko je moguće, zatim ide nasipanje odgovarajućim materijalom koji je predviđen programom i valjanje. Mislim da će taj put biti, da kažem, naravno ne trajnog karaktera, ali će služiti dugo godina meštanima. Ovo iz onog razdela za lokalne i nekategorisane pute. Koliko je tu odvojeno para? Tu je ove godine odvojeno od strane gradskog budžeta 8 miliona dinara kao i prošle godine. Kažem, nekoliko putnih pravaca je već odrađeno. Imamo još ovde, dakle, u selu Osmokovo i put ka strelištu. A iz drugog dela tog programa radit ćemo i po drugim zahtevima mesnih zajednica. Po dan, dva biće angažovane mašine na raščišćavanju i eventualno nasipanju tih atarskih puteva. Jeste zahtevi stigli ili očekujete takođe još neke zahteve? Gde bi se radilo još? Za ovaj drugi deo programa trenutno nemamo, dakle, presek. Zahtevi, kažem, stižu kontinuirano, najpre u godišnjim planima svih mesnih zajednica, kasnije naravno tokom godine. Prošle godine smo, recimo, iz tog drugog dela programa radili, čini mi se, u nekih 15, možda i 20 sela, tako da očekujemo slične aktivnosti tokom ove godine.